Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. U selima podno Divčibara možete da pronađete divne šume pune čistog vazduha, proplanke i livade po kojima možete šetati, zatim izvore, rečice, banje i manastire. A sve ovo uzrokovalo je da čitav kraj postane jedan od pionira razvoja seoskog turizma Srbije. Nedavno je na ovom prostoru osnivanjem destilerije Rakije Srećković domaćin Radiša Srećković nastavio dugu porodičnu tradiciju voćarstva i proizvodnje rakije. U želji da afirmiše rakijski turizam i blagodeti prirodnih lepota Valjanskog kraja, posetiocima je omogućio i duži boravak osnivanjem seoskog turističkog domaćinstva, koje vam sa zadovoljstvom predstavljamo u minutima koji slede. Ako dolazite iz pravca Beograda, najkraći put do domaćinstva Srećković iz sela Bukovac vodi autoputem Miloš Veliki, sve do isključenja na petlji Lajkovac i dalje pravac preko Mionice u smeru ka Divčibarama. Posle 13 km od Mionice, potrebno je da se isključite u desno ka selu Bukovac, da bi posle 4 km krivudovog puta stigli na današnje odredište. Razdaljina od Beograda je 115 km, a našoj ekipi je trebalo nešto više od sat i po vremena vožnje. Valjevski kraj, selo Bukovac podno Divčibara i naša sreća da smo danas gosti u domaćinstvu porodice Srećković. Domaćini, dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našli. Zadovoljstvo nam je kad dođemo u krajeve koji nisu u žiži turističkog interesovanja, a kvalitet im je često bolji nego na popularnim mestima. Domaćine Radiša, predstavite nam damu pored vas. Moja snaha Goca će nam pomoći danas, poslužit će vas i poslužit će i sve goste koji dolaze ovde, ugostit će ih. Goco, dobar dan. Pomoći će im oko smeštaja. Hvala vam unapred na volji i trudu, a naša iščekivanja su odmah porasla za lestvicu više. Hvala vam pre svega što ste došli, što promovišete seoski turizam, što promovišete lepu prirodu u Srbiji. Pored seoskog turizma mi promovišemo i rakijski turizam. To je jedan od naših motiva da ugostimo ovde goste koji su zainteresovani, da im ponudimo i našu dobru rakiju i da je promovišemo. Uvek upriličite ovakav doček za goste. Da. Tako je. Goco, šta ste nam spremili? Ovo je domaći med. Sjajno. I domaća rakija. Moramo da probamo i taj rakijski turizam. Da. Ali prvo malo da podignemo šećer medom, a pravi med trebalo bi da je ovako gust. To je znak da je prirodni med. Inače, to je med od mojih pčela. Divno. Ja imam i pčelinjak. Pravi domaćin. Pa pčelinjak najviše zbog oprašivanja voća. Dakle, to je prvenstvena funkcija i razlog zbog koga sam nabavio pčele i zašto ih imam. Eto koliko su pčele važne za opstanak sveta. Ako unište pčele... Neće biti ni ljudi, verovatno. A i ovaj med je odličan za opstanak. Sad kad sam ga probao i... Hvala. Pitaj Boga kad ću ovaka. Pa dobro. Da vidimo sad ove bisere rakijskog turizma. Izvolite. Vi imate i destileriju, a kako se zove vaš brend? Dika. Dika? Dika. Mi smo krenuli od toga da je rakija, domaća rakija, srpska rakija, ponos i Dika,
za Srbiju i za naš narod i onda smo brend nazvali Dika. U to ime? Hoćete i vi reći. Živjeli. U ovim krajevima ima dobre rakije, ali ova je stvarno ponos i Dika. Znam da može još bolje i težimo tome. Biće nam zadovoljstvo da provedemo ovaj dan kod ovako vrsnih domaćina i okusimo seoski turizam u svojoj suštini. A dobrodošlica u domaćinstvu Srećković više liči na dobru igranu seriju. Ona još uvek traje jer tako nalaže red ovde u zapadnoj Srbiji. Da. Domaćine, kako je to zamišljeno kod vas i šta se nalazi na jelovniku dobrodošlice? Pa evo, ovo su pretežno domaći proizvodi, proizvedeni ovde kod mene na domaćinstvu ili u komšiluku. Tu je, dakle, sušeno meso, kobasica, pršuta, slanina, domaći sir, ovde isto tako napravljen. Kajmak je napravljen ovde u selu. Ovde je takođe slanina grilovana. Imamo ovde pržena jaja sa sremušem. Čisto zdravlje. Zdrava ishrana, jeste tako. Znači, ni mi ne pripremamo hranu za goste, ali možemo da im pomognemo da nabave u selu zdravu hranu i kvalitetnu hranu. To domaćini proizvode za svoje potrebe, ali rado dele s gostima. Tako, zavisno od sezone, neke stvari imaju cijele godine, neke stvari samo sezonski. Kao što je sremuš. Jesu, da volim. Ovo nije običan sir. Pa to je sa nekim dodacima, sa nekim začinima, timijan, korijander, paprika, tako da malo je specifično. Suhomesno to ste vi pravili. To je, preporučujem kobasicu, probajte kobasicu. Onda ću to da uzmem za degustaciju. Znači, miks sir i domaća kobasica. Dugo nisam okusio ovako nešto. A čeka me i sremuš. I sve ostalo. Blago meni. Mislim da je sad red da ugasimo kamere. Da kažemo izvolite. Posle dobrodošlice prelazimo na posao. Ovde se nalaze smeštajni kapaciteti, a gostima je na raspolaganju i ova terasa. Da, ovo je kuća za goste. Ja sam se trudio da obezbedim gostima aktivan odmor. Oni imaju ovu terasu, naravno, koja ima i lep pogled i prijatne za boravak, ali imamo i tu i hladnjake, vinjage, kako mi zovemo, gde ljudi, takođe gosti mogu da sede, da popiju jutarnju kafu, da doručkuju, ručaju, da provedu praktično na polju svaki lep dan. Milina. A da vidimo i gde se odmaraju posle aktivnosti u prirodi. Da, to je stara kuća, mi smo opremili tako da bude funkcionalno. Ovde je kuhinja sa trpezarijom, ovde je trpezarijski sto, ovde je frižider sa komorom za zamrzavanje, tu je šporet sa rernom i dve ploče, ovde je šank za pomoć u posluživanju, tu imamo sudoperu, čaše i pribor za posluživanje. Tu ima još dodatno pribor, šerpe i sve ostalo što je potrebno za spremanje hrane. Dakle, gosti ništa ne nose od kuće. Ništa, samo dobro raspoloženje, a i nadam se da će ga ovde imati. Ovde je mašina za posuđe. Mislili ste na komfor, tako da je mogući neki duži boravak. Može, po želji gostiju. Ovde je šporetna drva, u ovoj funkciji je više dekorativno. Ranije se koristio za grejanje, sada imamo centralno grejanje sa kotlom na pelet i radijatorima u svim prostorijama. I zimski period je aktivan. Isto aktuelna, naravno spoljni sadržaji se prilagođavaju vremenskim prilikama. Ovde je još dodatno indukciona ploča za bržu pripremu kafe ili već šta je potrebno. Tu je vitrina sa čašama, tu je posuđe, tanjiri, escaj, sve ono što je potrebno za boravak u ovom prostoru. Ovo je dnevna soba za neko druženje, tu je televizor, imam vežići internet u celom prostoru. Što znači da je omogućen rad od kuće. Pa moguće rad od kuće, mi nemamo klasičan radni sto, ali ovaj trpezarijski sto je dovoljno udoban ili moja preporuka je terasa, uvek kad je prijatno vreme, kad je dovoljno toplo da se bude na čistom vazduhu.
Na redu je spavaći deo. Ovo je prva spavaća soba, jedan francuski ležaj, jedan ležaj samac, stočić za jutarnju kafu ako je potrebno i tu je garderober, prostor za smeštaj odeće. Tu su dodatni pokrivači i otprilike ono što je potrebno za udobno spavanje i na čistom vazduhu u prijatnom okruženju, sa dovoljno svetla da može lepo da se čovjek kad se probudi da mu je lepo. Odlično. Idemo u drugu spavaću sobu. Ovdje je francuski ležaj, još jedan ležaj samac, ovdje je krevetac za bebe, za malu decu. Ovdje je također garderober sa posteljinom, dodatnim pokrivačima i isto tako stočić za neko buđenje, razbuđivanje, jutarnju kafu ili šta god je potrebno čoveku. Svaka čast što i najmlađi gosti imaju gde da se lepo naspavaju. Da. Pa dobro, to je... Svi pričaju o tome, ali... Svi pričaju o natalitetu, da ima više dece, ali deci bi trebalo, da kažemo, omogućiti i roditeljima male dece da im je prijatno, jer to može i da bude i krevetac. I zgodno je što se lako prenosi, lako se sklapa i rasklapa i može se preneti i u dvorište i tamo gdje roditelji borave. Deca su ovde dobro došla. Dobro došla, apsolutno. Dalje je... Evo, ovdje sad smo u kupatilu, ovdje imamo kadu, lavabo, WC šolju, imamo ovdje ormarić za ostalo, za sve što je potrebno u kupatilu. Tu su i sredstva za higijenu. Sredstva za higijenu, gelove za tuširanje i tako dalje. Ima ovdje korpa za prljav veš i to je otprilike sadržaj kupatila. Bojler je tu za toplu vodu. Domaćine, na kraju ste nas doveli u degustacionu salu. Ova prostorija je multifunkcijska, služi kao degustaciona sala, kao što smo je sada koristili. Pored toga, tu je vinski i rakijski bar, a pored toga to je i sto koji može da se koristi kao sto za ručavanje za više ljudi ili za druženje kada je veća ekipa gostiju na okupu, gostiju. Ako napolju nisu povoljni vremenski uslovi, onda je to ova prostorija gdje može da sedne dosta ljudi, kao što vidite. Sto ima jednu posebnu namenu, pa ako želite da otkrijemo gledocima o čemu je reč. Da, to je trenutno skrivena funkcija, ali možemo brzo da pokažemo. Oduševit ćemo ih. Da, ovako, sklonit ćemo prvo ovo što je na stolu. Kako naši domaćini mogu biti kreativni i šta sve može da bude seoski turizam. Da. Evo ga. Hoćete vi, Marko, da razbijete? Hoću, sa zadovoljstvom. Malo da naoštrim. Izvolite. Predlažem da zabeležimo početni udarac, jer posle toga sadržaj neće biti dozvoljen za mlađe od 18 godina. Davno sam igrao bilijar. Ispao sam iz kondicije. Lepo, lepo, evo, puna. A, nije još, da. Ali trud se ceni. Dobro, čestitam. Početak. Svakako je pravo uživancija. Jeste, evo, to je to. Radiša, vi ste na samom domaćinstvu napravili jedan potpuni ugođaj za vaše goste, pa me zanima, da li su i aranžmani puni ugodnosti? Da, pa ja sam nedavno počeo da izdajem ovo za turiste. Smeštaj za ceo objekat, kuću koju vidite iza mene i koju ste vidjeli pre toga i za sve ove sadržaje koji su tu uključeni je 40 € za jedan dan, za jedno prenoćenje, za sve goste koji tu budu, nezavisno od broja gostiju. Veoma ugodno za svaki novčanik, s obzirom da u kući može da se smesti 8 ljudi. Može. Imate sve što je potrebno, uključujući kablovsku televiziju i internet. Radite tokom cele godine, a recite mi, ko su vam do sada bili najčešći tipovi gostiju? Pa ono koliko sam ja uspeo da zaključim, dolaze porodice sa decom, zgodna je kombinacija dve porodice koje su, da kažem, povezane. Prijateljske, dve porodice koje su povezane, oni rezervišu sa decom i onda je to, da kažemo, zabavnije za njih, zanimljivije im je, a to imaju mogućnosti za razne sadržaje. Da li mogu da povedu i četvoronožne prijatelje? Da, otvoreno je za kućne ljubimce, tako da nema nikakvih ograničenja što se toga tiče.
Domaćine, vi nemate klasični ugostiteljski deo, ali ste radi da goste uvedete u tehnike kuvanja sa kojima raspolažete i pomognete im da pripreme ovakve specijalitete. Šta nam danas spremate? Teletinu ispod sača, ja sam inače internet kuvar i spremam za svoje prijatelje, ali mogu da kažem svoj recept. Naravno, svako sprema hranu na sopstvenu odgovornost ako koristi moj recept. Bezbednosne mere. Trudim se da serviram hranu kad svi dobro ogladne, znači ručak je posle 6 uveče, onda je sve ukusno. Pametno. Prvo nekoliko kilometara šetnje da se probudi apetit. Sve je rekreacija i onda ručak kad svi dobro ogladne. Šta stavljate od sastojaka? Evo, složio sam znači teleće meso i onda ćemo staviti povrće. Dosta luka, crnog luka. Po mom ukusu. Uvek glasam za što više luka. Da. Prethodno sam stavio mast, svinjsku mast, praktično kao podlogu. Aha, dobro. Evo, tu je dosta crnog luka i sad ćemo staviti krompir, na tu šargarepe. Ništa ne manjka. Šargarepa, krompir, crvena paprika. Ima i paprike. I to su uglavnom osnovni sastojci, malo celera. Celer daje poseban šmek. Pa dobro, i da malo još dodatno da ukus. Sač je otprilike 2,5 do 3 sata je potrebno da se hrana dobro izdinsta i da se pripremi. Evo, još malo povrća i onda dodajemo začine i stavljamo na vatru. To je procedura. Evo ovako. Kakav spektar boja. Evo, tepsija je napunjena. Za čas ste spremili. Stavljamo na vatru. Dodat ćemo još malo slane vode da se bolje dinsta. Ispod vidim ćumur, već raspaljen. Da, napravili smo prvo žar, onda dodali ćumur. Evo sad poklapamo sačem. To je to. Stavit ćemo ovaj prsten koji će drži žar. To je to. I sad ćemo staviti žar na sač. Objasnite mi u čemu je štos u ovoj tehnici kuvanja. Pa, znači sač praktično odozgo ga greje i dinsta, a i odozdo se pomalo greje. Ispod tepsije je također žar, tako da ovo je sad praktično ta komora u kojoj se hrana priprema. Evo sad ćemo dodati još malo ćumura na sve ovo. Tu iza imate i furunu. Da, ovo je furuna, mi tu pečemo prasiće, jaganjce, jariće, zavisi šta ugine. U svakom slučaju furuna je na raspolaganju, naravno. Dobro je kad se tu zapeku i lepinje, pogače, sumumi. Da, mogu da... Naravno, sve to mogu da koriste i vaši gosti. Apsolutno. Probat ćemo, posle 2 sata ćemo da vidimo u kojoj je fazi, da li možda treba malo dodati, posoliti još malo ili... Kontrola. Vidjeti u kakvom je stanju i onda ćemo posle probati šta smo uradili. Taman da obiđemo sadržaje domaćinstva. U međuvremenu, tako je. Domaćine Radiša, dvorište ima pregršt sadržaja, pre svega za najmlađe. Šta sve ima u ovom dečijem carstvu? Pa evo, ovo je igraonica za decu. Evo, tu imaju ljuljaške, trambolina, veštačka stena sa strunjačom. Tu je neka kao dvorac za decu sa toboganom. Aha. Tu je hladnjak koji mogu da koriste svi gosti, naravno, da se opuste, odmaraju se na čistom vazduhu. Tu je još jedna ljuljaška. A ovo je nešto što ima posebnu čar. Kad se napravi bazen u ovakvom okruženju i nadmorskim visinama, to je stvoreno za čist hedonizam. Pa evo, bazen je napravljen u Kosjeriću, firma Akvapur. Dimenzije su 8,8 puta 3,6 metara, dubina je 1,5 metar. Imamo tu opremu koja praktično održava vodu uvek u čistom stanju, dodaje se hlor, dodaje se so i jednom godišnje samo menjamo vodu, inače voda je uvek hemijski ispravna i kao što vidite bistra. Imamo tu i tobogan koji još treba da se kompletira do početka sezone kupanja.
I evo tu su dakle ležaljke za sunčanje, otprilike neki uslovi za lepo kupanje i posle toga za opuštanje u okolini. I ovde imamo sto za stoni tenis za one koji su raspoloženi za aktivan odmor i za rekreaciju. Marko, hoćemo da probamo? Hoćemo. Ajde, izvolite. Da vidim da li mi ide bolje od bilijara. Izvolite. Hvala. Sad ne smem da se obrukam. Zagrevanje. Ako ne bude valjalo, izbacit ćemo u montaži. Nema problema. Pa da probamo. Dobro mi je krenulo. Opa. Dobro. Urekao sam se. Da se rukujemo ipak. Dobro. Dok ne bude povređeni. Čestitam. Baš ste mislili na zabavu gostiju. A ni to nije sve. O, bravo! Vi ste ispraksirani. Ja treniram fudbal sa svojim unucima, oni treniraju fudbal, a ja igram sa njima ovde, tako da evo teren za mali fudbal, naravno za sve koji žele da se rekreiraju i da budu aktivni. A u nastavku? Evo imamo mali izolovan prostor, ko želi meditaciju ili možda da vežba jogu, ovde je prostor za to. U prirodnom ambijentu? U prirodnom ambijentu, na čistom vazduhu. Košarka mi baš ide. Bravo. Au, šta bi? Svaka čast. Evo 5. Moraš još da vežbaš. Mora. Evo, još jedan sportski sadržaj, teren za basket i istovremeno i parking kad se ne koristi kao teren za basket. Inače, ovo je moj komšija Neša koji im puno pomaže ovde u domaćinstvu, posebno u voćnjaku, rezivanje voća, priprema, branje plodova, skupljanje plodova, tako da vredan je kao pčelica i pametan kao pčelica. Divno je kad se komšije pomažu i slažu. Ne mogu da se nagledam ovog predela Bukovca oko vas koji deluje kao sa najlepših razglednica. Gosti mogu da šetaju ovim beskrajnim prostranstvom koliko im volja, a šta usput u okolini mogu da vide? Evo, mi se trenutno nalazimo u dvorištu mog brata Ostrica, odavde je jako lep pogled, otvoreno polje na ceo ovaj predeo. Tu je blizu najviša tačka u ovom kraju, odakle se čak lepo vidi avala kad su svetli dani. Iza ovog brda je planina Maljen i tu su Divčibare, otprilike na 15 km odavde, znači za pola sata vožnje može se stići do Divčibara odavde. Iza mene, otprilike u ovom pravcu, je rodna kuća Vojvode Živojina Mišića, može se i to posjetiti. Kuća se nalazi u mestu Struganik. U mestu Struganik, tako je. Znači, na koju god stranu da krenete? Ima nešto, a ima prostora lepog i za šetnju, ima dosta ravnog terena, ima i nekih brda i nekako voli izazove, tako da može lepo da se prošeta i lepa je klima i moj prijatelj tehnolog Zoran Antić kaže ovde je povoljna ruža vetrova i ovde sve uspeva i čovjek se ovde dobro osjeća. Potvrđujem. Današnju rubriku Posao i zadovoljstvo započinjemo razgovorom u šljiviku. Domaćine Radiša. Može li bolje mesto za priču o osnovnoj delatnosti domaćinstva? Destileriji Srećković. Sada je u našem društvu i vaš poslovni prijatelj, pa da zamolim da nam ga predstavite. Ovo je Zoran Antić, moj dugogodišnji prijatelj i sada savjetnik za destileriju za proizvodnju rakija. Zorane, dobar dan. Dobar dan. Zadovoljstvo nam je što smo u društvu stručnjaka. Kažite nam kao profesionalac, neko vaše iskustvo u proizvodnji rakije. Pa da vam kažem, znači, sama proizvodnja rakije, da kažemo, jedna tradicionalna metoda koja se koristi u domaćinstvu Srećković, ali normalno, znači, mora biti u skladu sa nekim savremenim tehnološkim uslovima. Jasno. Pod jedan, znači, da se ostvari vrhunska higijena, vrhunska kvalitet i u tom smislu mi se dogovaramo koji sortiment da radimo, na koji način da prerađujemo ta pića i u principu mislim da smo došli do nekog nivoa da smo zadovoljni sa tim kvalitetom. Domaćine, prešli smo u drugi deo voćnjaka gde su kruške i jabuke.
koje sve sorte šljiva imate i šta još gajite? Što se tiče šljiva, imamo sorte čačanska rodna, Stanley i crvena ranga. Kruške su Williamovka, jabuke, imamo Ajdared, Granny Smith i Jona Gold. Imamo 300 stabala kruške Williamovke, 300 stabala jabuka i 1500 stabala šljive svih sorti. Godišnje napravimo oko 5000 litara rakije. Zorane, u Srbiji nekako deluje da svako zna da napravi dobru rakiju. Ali šta je potrebno da rakija postane unikatan brend, autentičan rukopis srpskog domaćina? Problem ovog vrhunskog proizvoda je što nismo uspeli da stvorimo brend. Mi smo krenuli dobrim putem da stvaramo brend, a brend se samo stvara znači propisanom tehnologijom koja se ne može menjati i naši proizvođači, mogu da ih pohvalim, u posljednjim godinama slušaju tehnologiju, slušaju struku i polako tim načinom dolazi do podizanja kvaliteta. A to se samo dobija istim tehnološkim postupom koji je propisan. I mi to polako na taj način podižemo kvalitet ovog proizvoda i doprinosimo reklami naše rakije na nekom svetskom nivou. Došli smo u Podrum, na mesto gde se kriju atrakcije rakijskog turizma. Kako je on uopšte zamišljen? Da bi destilat imao neki svoj vrhunski kvalitet, znači posle dobijanja destilata pečenjem, mi to zovemo meke rakije pa prepeka, znači u 2 koraka kako se dobija visoki kvalitet, onda dolazi ovde na odležavanje i negovanje. U kontaktu sa buretom i sastojcima hrastovog bureta, ona svoj kvalitet podiže na neki viši nivo, mi to stalno kontrolišemo i kad ona dostigne jedan nivo koji je zadovoljavajući za nas i za potrošače, mi takvu rakiju prebacujemo na finalizaciju, ona može da ide i u staklene sudove i dalje ona stari, jer u sebi ima sastojke hrasta, lignina, drugih tanina i drugih sastojaka koji doprinose starenju, tako da sam proces starenja, odležavanja rakije ne može da se postigne bez odležavanja u hrastovim buradima. Na kraju cele ture stižemo i do eksponata koji mogu da se probaju. Danas je dobrodošlica protekla u znaku i tekakve šljivovice. Sada je pred nama jedna ekskluziva. Siguran sam da je najbolje da nam vi objasnite o čemu je reč. Od te naše palete proizvoda, pored šljive, dunje, jabuke, tu je i kruška Williamovka, znači destilat kruške Williamovke. A sad, da Williamovka ne bude intenzivno žuta kao šljiva, onda smo mi krenuli u eksperiment sa starenjem u buretu od belog jasena i za sada rezultati su zadovoljavajući. Nadamo se da će potrošači to prihvatiti, a vreme će pokazati svoje. Da vidimo kako će ekipa emisije Lepše od Pariza da je prihvati. Sa zadovoljstvom. Prvo gostima. Hvala. Pa domaćinu. Znači, ovo ćemo shvatiti kao neki stručni deo, pa nećemo nazdravljati, nego ćemo malo degustirati. Obično se ona degustira na sobnoj temperaturi, znači u čašama koje su možda čak i malo druge konstrukcije od ove, ali ova je zadovoljavajuća, gde prvo osetimo, znači, aromu, miris, znači njenu boju, bistrinu. Ona ima malu, blagu nijansu koju je dobila od jasenog bureta koja se ne primećuje, tako da kupci neće ni primetiti da je to nešto obojeno, ali je u kontaktu sa jasenom ipak došlo do jednog starenja, odležavanja i negovanja ovog destilata. Pa probajte sada. Kažem, nek ostaje na vama da vi ocenite da ne bi mnogo hvalili naš proizvod. Vreme će pokazati. Vreme je neizbežan sudija, ali vi ste stvarno eksperti. Prvi utisak je kao da kreće neka ljubav. Ljubav na prvi pogled. I neka ostane tako. Sad možemo da kažemo i živeli. Uzdravlje. Živeli. Živeli. Evo, trenutak neizvesnosti, šta se dešava unutra, da vidimo. Sad ćemo to, opa. Krompir, dobar. Krompir malo.
Meso. Meso. Dobro je, ulazi viljuška. Meso, mekano, to je to. Izgleda predobro. Bati čelije. Dobro, još 10 minuta se krčka i skidamo. To je to. To je to. Ja mislim da ovo izgleda kao ikebana. Dosta povrća, tako da... Zorane, vi i Saču sa terminologijom pristupate kao stručnjak. Uzorak za degustaciju, bistrina, aroma. A dobro, ima stvari Profesionalizam. koje su univerzalne. Kakav je buke Sača? Tepsija, da vidimo šta smo napravili danas. Izvolite, Goco, posluži, molim te. Mislim da ste napravili fantaziju. Može malo i moči. Jao, da mogu posle da umočim i lepinju. Imam zazubice već dok sipate. Izvolite. Hvala. Molim vas, sedite. Sada ću da probam komadić Sača za kamere. Da pokušam da budem stručnjak kao Zoran. Šalim se. Probajte. Prvi komentar je da ne znam šta će mi ovaj nož. Da. Meso se tako lepo ukrčkalo. Evo kako klizi viljuška, a i krompirići. Kao kroz puter. Da zabeleži kamera. Sač je postao deo kuhinje svih regiona Srbije i svako ima neki svoj trik u pripremi. Tako je, naravno. Vaš je specifičan utoliko što je stavljeno dosta različitog povrća koje mu daje svoj pečat. Kao neko ko je poklonik Sača, moram da vam pružim ruku uz sve pohvale. Zorane, vi ste bili verni navijač našeg domaćina. Zahvaljujem. Ovde su nam rakija Dika i vino. Znate kako kaže moj prijatelj? Kad ga pitam šta će da popije, kad dođe u goste, kaže pa pre ručka ću rakiju, a posle ručka vino. Tako da... Znači i ručak podrazumeva se sve. Za vaše gostoljublje. Živeli. Živeli. Sad se ne da brzo ohladiti, ali da ne rizikujemo. Da se ne ohladi. Domaćinstvo Srećković ne nosi uzalud ovo prezime jer boravak kod vas jeste čista sreća. Iako ste tek na početku svoje turističke karijere, već ste ozbiljni profesionalci koji znaju šta je gostoprimstvo i posvećenost poslu. Vaš smeštaj i ceo ovaj prirodni ambijent stvaraju harmoniju u kojoj čovek može da uživa punim plućima. Želim vam da i naredni period poslovanja bude ovako uspešan. Hvala vam pre svega što ste imali poverenja u nas i što ste procenili da ovde može biti zanimljiva emisija, snimljena zanimljiva emisija. Nadam se da ste poneli dobre utiske odavde. Jedan moj prijatelj je rekao, ne volim otvorene pozive, zato vas ja pozivam u prvoj sedmici juna da dođete ovde kod nas, recimo za vikend, i da onda još jednom, da kažemo, bez mnogo kamera, bez mnogo snimanja, opušteno, da se družimo i da kažemo da još jednom proverite vaše utiske iz ove današnje posete. U svakom slučaju, hvala vama još jednom za dobru volju, da snimite sve što ste videli ovde i da eto, vaši gledalci u Srbiji mogu da se upoznaju sa našim domaćinstvom. Hvala i vama na svemu i ostajte dobro. Takođe i vama. U prvoj sedmici juna. Upisat ću u rokovnik. Hvala vam, srećan put i vidimo se ponovo.